ಶೃಂಗರಿ ಪುಸಾರಿ ಪರ್ಫಾರ್ಮ್ ಇಸ್ ಚಿನ್ನ ಕೇಳಿಪದ ನಿಯುಕ್ತಿ ಶೃಂಗರಿ ಪ ನೆಬ್ರಿ ಸೆಕಂಡ್ ಯು ಶಕ್ತಿ ಫರ್ಶ್ ನೆಬ್ರಿ ಪದ ಸ್ತ್ರೀ ನೇಮ ರೂಪಿ ಸಾಕ್ಷಿ ಶೃಂಗರಿ ಪೆ ಸತ ಅತ್ತಕ್ಕ ಪಿಕ್ಕೋದ ಶೃಂಗರಿ ಪ Извиням се, Верице, что съм не дознал, да ние руку кока заблутала. Нажмала си приели ее от кокири в ликварски походан. Мора ти шашнати, что ти природа да. А, баш тета, наручито за му грепа. Аха, ево ме иде чеде, от сигурно знаеш ли има рупи да се яде. Наравно да знам, ми иду чеде, пробвам чурам и паметам. Tako mi krznaju drvo reda, unutra je puna košnica meda. Medo će da žanje. Ali rupi med nije. A, ko onda zna šta je, da nije jaje? Tako mi zeče i zanata će nije zelene salata. Tako mi njuške, da nisu kruške. Mir, mir, mir. Evo, otkriću vam tam. U rupi je žir. Žir! Sad vam je jasno što radi. Žir sad. Tako mi zrela dinje, pa šiljer od divlje svinje, je li tako? Ne sadim ga da ga neko smaža u slast, već se iz njega poraste hrast. Šta će nam hrast? Daj nam med, hoćemo mas. I kukusom obliste da nam sreće za blistak. Ej, dragi moji, dok mi mislite na hranu, neko nam u šumi seče granu po granu. Dok vi imate jelo na umu, neko nam uništava šumu. Pogledajte ove tužne ptiće, pogledajte njihova potrošena meza, pogledajte ove listiće na nebu hiljadu zvijezda. Nekada su živali u hladu, a sad su im posekana. Zato sada vredna sadim žir ko žir, da šumi vratim spokojenje. A vi, vi mislite samo kako da krkne. Stidite se svih onih koji sad pate. Istina, ja sam mislio o svoje sreći. A ja kako će odgledati pobjeć? A ja koga ću najboljog za hranu prijeći. Nadam se da ste nešto pametno naučili. Jesmo. Ja